znaš da je pešački prelaz? Po čemu? Zato što imaju bele linije i jedan plavi znak. Pa tu su bele linije i neki znak za... Za ljude. Da rade šta? Da hodaju, da ih ne udare kola. Da prelaze ulicu. Da pređeš ulicu. Pešački prelaz. Tamo samo mogu deca da prelaze i ovi odrasli. A znaš šta je ležeći policajac? Da prelaze kola. Aha, je to pravi policajac? Ne. Nego? Šta je to? Kao neko brdašce? Da, policajac koji gleda da stane. Ne. Nego? Stoji. On stoji? Da. Ležeći policajac stoji? Ne. Ne. Nego ovako stoji i kad ne... Kad neko naiđe, on jede sladoled? Ne. Ne. Samo je miran i gleda kako neko naiđe. Dobro.